oko vašeg odnosa i eto, da li vam je nekada žao možda što ste prestali da se družite? Pa dobro, bilo je stvarno prezanimljivo. I on ima taj sarkazam i ja ga imam isto, tako da baš je bilo zabavno. Gledala sam klipove kada sam izašla, viralno je bilo i smiješno, tako da, eto. Kada smo u pomirenjima, kako komentarišete pomirenje Ivana Marinkovića i Miljane? Da, dobro pitanje. Evo, prvo on je kod gore, pa ću ja. Pa, meni je tu jedino drago zbog Željka, što će to, kako tako, eto, biti u tom nekom porodičnom idili, ali sve mi je to Ivanov marketing, kako nije posjetio svoju prvu čerku, Lenu, kako baš ponovo Željka, mislim da sve koristi zarad ulaska u novu sezonu. Kao što znate, u Zadruzi 6 iskoristio svoje dete zarad reality, a poslije toga se nije javio. Najbrutalnije, najodvratnije vređao Miljanu, Mariju, nema šta nije govorio, šta nije radio, čak mu je i Beka bila preča, to je taj pas od Željka. Sad u njenom naprosno kako se razvodi od Ivane, setio se deteta drugog, a nije se setio deteta drugog. Mnogo teške reči su pale između Miljane i Jelene. Ivan je organizovao sahrane Miljane i govorio da će odvesti u ludnicu. Nema kakve reči, jednom drugom nisu upućivali. Tako da taj njihov odnos kao odnos mi sve kao liče neki marketinjski trik ili ulazak za sljedeću sezonu. Nekako kako posjetiš drugo dete, ne posjetiš prvo dete, mislim. Ako si roditi, roditi si oba deteta, ne samo jednog, a ovog drugog kao, mislim, ignorišeš. Tako da, mnogo je tu svega palo, tako da mi je to sve čudno i, mislim, obrazivni čon, iskreno. Ali mi je drago zbog Željka, samo se nadam da, eto, volio bi da Ivan ovo ne bude marketinjski trik i da ne iskoristi kao što ga iskorišava u Zadruzi 6, nego da se bazira na to dete i da nekako bude otac, ako već, mislim, može. Pošto pokazao se u prošlosti da ne ume da bude otac. Jovana? Pa slažem se sa Urošem. Meni ovo izgleda, ja Ivana gotivim, ali sve mi ovo izgleda kao neka priprema za tu osmicu. Odjednom su kao oni super, on je u Nišu. Kad se setim da je nazivao, zvao je Konjiče tamo. Miljanu, pa govorio je, zamisli kad je govorio za Željka, govorio za spomenik, za ono slike, mislim, kakve morbidnosti on... Da, i odjednom oni su u Nišu i super se provode, imaju idiličan odnos, meni je to malo veštački, malo mi je preforsirano. Kako toko reče su zaboravili, misli, šta je izgovaraju sve za tu Mariju Kulić, šta je sve izgovaraju za ostve, tako da katastrofa, iskreno. Meni se to deluje kao neka priprema za osmicu, verovno će svi oni da uđu. Meni je drago zbog Željka, jer, na primjer, ja nisam odrastao idiličnim odnosim i ja nisam imao lijep odnos sa ocem. I nekako meni je uvijek hvala ta pažnja i ljubav oce, zato i nekako možda tražim te starije muškarce i zato sam možda ovako kakav sam, da sam možda imao oce, kako sam imao možda bi bio, kako oni gledoci kažu, normalan, ali nisam imao oce, kako sam trebao da imam i nekako žao mi je Željka i volio bi da, eto, ima ljubav oce i da ima, zato što je očinska figura jako bitna. I bitna je ljubav ta muška. Janjuše? Pa šta bih rekao, osim da je niko to nije očekivao iskreno posle situacija koje su se dešavale, ali kad, ako je njima lijepo, neka budu zajedno, ako je njima lijepo, neka taj odnos poboljšaju, jer stvarno neđe roditelji, ne samo što se njih tiče, su onako... Ne znam kako bi ti objasnio, neđe su sebični ljudi koji imaju djecu. Neđe sam i ja sebičan i mnogi ljudi su neđe sebični, pogotovo kad su mala djeca. Mislim da djeca ne treba da ispaštaju šta god da se radi u životu, jer oni ne treba da ispaštaju. Ako je čovjek rešio tako da bude pored svog djeteta i treba da bude pored svog djeteta i nekada... Ali da rešaš, da u jednom trenutku hoćeš dete, u drugom trenutku, mislim, to je igranje, dete se jako vezuje brzo. Da, eto, u Zadruzi 6 je imao... Ja ne mogu pričati ovi mali, o djeci, ne mogu pa dobro, Janjuša, ovi pričamo realno. Zadruzi 6 je bio sa detetom, posle Zadruge 6 je se odvojio od deteta. Mislim, on se igra sa svojim detetom. Treba nekako ili da bude u svoj deti ili da ne bude. Ovako, dete to otežava. Dete se navikli na njega i onda jednom naprosno ga nema više. Jer on tako odluči. 0677 300 300, hajde da čujemo i vaš glas i da saznamo ko je sa nama na vezi. Hvala, dobroveče. Dobroveče, Anci, tebi, publici, svima.
Dobro večer. Ovdje je Ivana iz Beograda. Ivana, veliki pozdrav. Odakle da počnem? Odakle god želite. Evo Jovana, nju ću najmanje, ona mi je najlakša. Prelepo izgledaš, Jovana. Hvala vam gledaj puno. Gledaj sebe, idi svojim putem, pravim. Jako si lepa i samo nastavi tako. Hvala vam puno, od srca. Uroše, jesi se odljutio od Cipelića? Ma iskreno, ja više nemam snage, svako pokazuje sebe. I ja nikog me se ne podsmijam na kontu fizičkog izgleda, na kontu garderobe. Ja više tu ne mogu. Ako on ne osjeća potrebu, on i dalje drži taj story na Instagramu. Ako ne osjeća potrebu da obriše, ako ne osjeća potrebu da se izvine, on se meni čak i ruga, plači, pizdo, plači. Nema šta mi ne govori da ga ne zanimam. Što ja tu mogu? Ja iskreno, meni je savjest mirna, meni je savjest čista. Ja stvarno, ja sam sve radi iskreno, a on govori o sebi, to je to. A oprve što imaš lepe? Pa iskreno, malo mi je značilo da promenim nešto na svom fizičkom izgledu, jer po izlasku iz Elite svašta tu nešto se izdogađalo. Mnogo toga ne znate, mnogo toga i znate. Eto, planiram i moju majku, pošto ja sve za reklamu radim, da imam odvedem, da je obradujem. Ovo što sve što sam radio je gratis. Nekako sviđa mi se kako mi stoji, podiglo me i nekako mi je dalo malo vetru u leđa. Prelep je styling, ne treba da padaš u oči. Ma hvala vam puno, mislim i da nije lijep i da je lijep. Ti misliš, a nešto drugi kažu. Ma ja se lijepo osjećam. Cipelice su vrh, top. Hvala puno. Jedno je sigurno da Uroš u styling uvijek privuče pažnje, a ti prošli put kad si gostovao. Evo, sprda se. Evo, mene gledalac pohvali i ono govori sprda se s tobom. Nema potrebe. Gledalac se ne sprda se. Meni je duša zabolela kad sam te gledala kako plačeš. Pa eto. Pa dobro, evo. Sprda se iskreno. On govori o sebi. Januše, kako ti ne biš ni malo empatije o sebi, ni malo? Kako te... Gospodjo, ja mislim da ne treba da se sprdate sa momkom. Ona se ne sprava, ali ona mi je iskrena. I to misle svi Janjoša. Nego te čisti ne pogledaš u oči. Da. Mislim, od emisije... Čalim se, treba, nastavite. Mogu je da bude zanimljivo. Nastavite da ga ložite. Ja sam osoba koja je duhovita. Meni niko ne loži. Janjoš, ovo je istina. Ovo je jedna velika istina. Koju kad uđeš na komentare, pročitaš i vidiš. Tako da, generalno, ja sam gledala što plače zbog tebe, ali me boli, što me osoba poput tebe obolovažava. A radio sam što sam radio za tebe i bio tu za tebe sve vreme. I Anči je rekao, ono što ti izneseš, ne može svako... Slaže se sa mnom. Ja sam 23 godine, ja se gospođo ponosim sobom. Kako sam imao izdržao onaj reality, kako sam stoički neke stvari ponosio. Ponosim se sobom kako sam ponosio neke stvari. Kad sam bio izbacivan sa 15 godina na ulicu, zima, ja spavam na klupi. Ponosim se kako sam neke stvari izdržao i kako sam neke stvari ponao i kako sam i dalje tu, eto. Mnoge stvari su mi se izdogađale kroz život, mnoge stvari nisam pričao, ali ponosim sa sobom i onda mi bude krivo, znaš, ono, vređi mene, što mi omalovažavaš moju odeću i mene kao mene. Niti sam ja uobražen, niti sam ja nešto u zvezdi, ja sam normalan, no oblačim se normalno. Dobro, on je pokazao da se uobrazio, da se uzvezdio i pokazao koji šta je. Ja te pozdravljam, ja bi sad Janjuša. Hvala puno. Evo, slušaj Janjuš. Dobro večer, Janjuše. Dobro večer, kako ste? Jeste dobro? Dobro, ja sam jedna od normalnih. Slušaj, hoće se idemo na izvor ili potok ili negde. Šalim se, imam ja kući dekrasela. Da? Treba mi tvoja Vesna da mu bude devojka pa da sklopimo neki biznis. Šta treba? Inače si kralj, izuzetno, jedino pitanje imam za tebe, kako trpiš bol? A to ne mogu nikome reći. Pa ja to znam. Nikome, to niko neće vidjeti kod mene. Voljeli bi mnogi da vide mnoge stvari, ali neće vidjeti. Pa dobro, ja sam to vidjela, ja procenjujem ljude. Neće niko vidjeti. Reci mi, kad ti izašao je ti lakše bez ove avetinje, mislim, ne vređa Maneli, ali stvarno, nemam što da kažem, dođeš u realiti kao ucveljena i sve to i
na kraju uradiš što uradiš. Se slažiš sa mnom? Pa ništa, ja kad sam izašao, ja se posvetio nekim drugim stvarima. Normalno, to je eto, ja ne pričam ništa loše o njoj. I ne treba. Ma, neću da pričam ništa. I ne treba niti da se vraća. Slavno, ako oni hoće o meni da pričaju, nek pričaju, to me isto ne zanima, ali ja od njoj neću pričati ništa. I ne treba, i ne treba, i ne treba ni da se vraćaš. Slavno, neću. I ne treba da se vraćaš. Zbog tebe. Da. Ti ćeš pući skroz i ovo malo, mi normalni postanemo nenormalni od ovih nenormalnih. A. A inače imam G krasila, pa hoćeš... Koliko mu ima godina? Je li mužijak, jel? Jest. Tražim mu devojku, ali ne mogu nigde da nađu. Pa još jedno, bar dva meseca, tri, bar godinu i pol dana, znači to je ovih... Kažu da ne treba se pari godinu i pol, dvije, ali tako beše? Pa ne, ja imam mužijak. Godinu i pol. Godinu i pol. Eto, bar na... jednom godinu i pol, pa ćemo dovesti da je... Pre nego što uđeš, on njih dvojde se svoje. Kakav je taj vaš Jack Russell? Prelep, kao lutka. Jel bi ga parili? Da, da, i tražimo, znači... Aj, vidjet ću svesno, on šutra zvaću da je pitan. Janjuše, ti od ponuda večeras ne znaš o kojoj pre da razmišljaš. Da, da, ima dosta stvarno ponuda. Ako mi sredješ ovo da budemo prijatelji za Vesno i za ovaj mog... Kako se zove? Kako se zove? Astor. Astor i Vesna, tu bi moglo da se zove... Ti i ja da budemo prijatelji, pa nek pukne, što kaže Seržika. Da. Oduševljenje, Janjuš. Kakav je u krevetu Astor? Je li jebao do sad nešto? Ništa ja da mučenik, ne dam mu ja, zato što ne može... Koliko ima, koliko je star, gospođo? Ne može on da jebe šta stigne, nego posebno. Pa našao moju Vesnu da jebe. Pa nije nego tebe će. Da, i to što kažeš. Bolje Vesnu, iskreno. A slušaj, koliko mu je godina, koliko ima Astor? 2,5. Kila? Kila ima, nisam ga... Je li visok momak? Pa, meni je do kolena. Znači, malo je visoči. Nisu oni visoka rasta. Koje su mušare boje? Ali čekajte, pita se i Uroš. Ipak je Uroš odradio zadatak... Može li se veće tati na Astor da jebe Vesnu? Ja sam odradio zadatak, ali kao što ste videli, meni Janjuš to ne podaštava. Ja volim Vesnu, meni Vesna jako fali i neka koja to voli bi da postane Vesnica majka i da ima svoju dečicu. Vesna je jedan predivan pas, presladak pas. U kojem ste držali ovaj grad? Gdje živite? U grad Beograd. Znači, tu smo. Pa ajde, vidjet ću bar da prođe još mjesec, dva dana. Mada vidio sam i neki dan, bo mogu ti reći da je i ona... Biće malo suro, prijebalo je se. Ali ne mogu da mu dam bilo s kojom da bude, tako da nigde da nađe. Pa i on sigurno neće svašta u našo Vesno. Aj, vidjet ću samo, šutra ide... Ne, samo sa svojom rasom će. Sredit ćemo to, sredit ćemo. Ja te pozdravljam. Hvala ti puno što si me upoznala sa Astorom. Najsmešniji si mi bio u sceni kada si rekao onoj plavo i ne znam kad je prolazio. Deci, sreća, šta radiš? Prelepa si. I on ode 3 metra od tebe i si kažeš. Jel, majko, mila, što mi snađi. Tamar i TikTok. Tamar i TikTok. Da, jesi gledala onaj snimak? Da, da. Dobro, Tamara mu je poverovala da se šalio. Ba da, pa one sve poveruju tamo, znači... Jo, jedva čekam. Koja devojka je nekako bila baš par uz Janjuša? Šta mislite? Šta je? Pa neka koja ima, koja je prepametna, koja može da ga prati. Kako bi par bili on i Jovana, eto? Molim? On i Jovana, kakav bi par bili? Dojadila bi ona, jer on je mnogo energičan, ona jeste lepa i sve to, ali treba da ga isprati.
Može samo takva devojka. I da ga razumi i da ga ne guši, a da ne pričam da ga ne grebe, da ga ne tamo makija i to. Njemu treba jedna pametna devojka, lepa, koja može da ga ispraći. I to je to. Meni Jovana deluje mirno. Pa ja sam jako mirna. Meni je jako drago što unutra su mislili zbog mog ponašanja da ću ja napolju nešto sad proganjati nekog, slati poruke. Pa nije, međutim, napolju se sve suprotno pokazalo. Ja kažem iz srca. Ja taj stav nemam. Znači, moj stav nije ja hoću pored tebe i to. Meni da je rekao skloni se, ne da bi se sklonila, nego bi počupala pola i manja. Tamo i ne bi me video. Znači, svaka žena je treba da ima svoj stav i svoje dostojanstvo. Upravo ste, upravo ste. I posle kriv djavo, Aneli kriv djavo, Maji kriv djavo ovome. Dobro, a nije kriv niko, sami smo krivi. Ali Jovana priznaje sve svoje greške. Svaki gledalac koji je nešto zamirao kaže ja znam da sam pogriješila i ona kaže. Ne znam a zato što to stvarno jesu greške, to je činjenica. Tako. Ja ne mogu da bežim od nečeg, meni su prvo... Prvo su mi roditelji jako zamerili moje ponašanje, to je činjenica. Ja ne mogu sada se foliti. To je pušteno. Jako sam pogrešila, skoro sve. Činjenica. Što se tiče Aneli, ja ne znam kako ti još nije prošlo. Pitate Janjuša? Da, je tu. Kako ti još nije prošlo? Prepostavljam emocije kako ga nisu prošle. Jel na to mislite? Da, za njim. Ne može to tako lako. Pa ne može, zato što ona kači tamo, ono, znaš. Zna. Može samo vreme ti da pokaže svoje. Ništa, ja vas pozdravljam, Uroše, sledeći put uzmi neku periku da reklamiraš. Šta se sprta s tobom? I obrvice su ti ekstra i nemoj da sam ti sužu videla. Hvala puno. Jer nisi zaslužio da plaćiš. Hvala puno. Ljubimo sve, laku noć, prijatno. Veliki pozdrav i hvala na javljanju. Eto, komentarisali smo kako nekako devojke padnu na taj Janjušev šarm i ne znam da li se slažete da se malo prisetimo šta se to dešavalo u odnosu Janjuša, Aneli, Maje i Jovane.